Poštovani gledalci, pratite emisiju Inđija moj grad. Projekat Inđija moj grad finansira opština Inđija. U današnjoj emisiji govorimo o Beška festu. Održani su šesti dani vojvođansko-bavarske kulture u ovom selu Inđijske opštine. Na svečanom prijemu u zgradi opštine Inđija predstavnici lokalne samouprave pozdravili su goste iz Karlshulda. Predsednik Vladimir Gak poželeo im je dobrodošlicu uz nadu da će se saradnje narednih godina širiti u pravcu privrednog razvoja. Evo osma godina, kako ste čuli dok smo razgovarali, nama stvarno zadovoljstvo da se ovo partnerstvo na ovako kvalitetan način razvija i svake godine u godinu je sve organizovanije, sve bolje i rekao bih ono što mogu i da primetim sa sve više pozitivnih emocija, prijateljstva i svega onoga što pozitivna energija generalno nosi. Veliki broj ljudi ovde koji su danas sa nama, od njih 50-ak, videli ste da su i kako su i sami rekli da su prvi put u opštini Inđija, u Beški i po njima se može vidjeti definitivno da su ljudi zadovoljni. Ono što je nama bilo jako važno jeste da ih na bar približno ugodan način dočekamo i budemo dobri domaćini, bar približno kao što su oni bili nama kada smo bili nedavno u poseti kod njih, ali mislim da je taj već prijateljski odnos dostigao taj nivo da čak i ako neke sednice nisu baš onako po protokolu i po svemu, niko se ne ljuti jer zaista ovaj odnos je prerastao u nešto se zove pravo prijateljstvo. Naravno da će se nastaviti, govorili smo da pored partnerstva Beške i Karlshulda proširimo taj oblik saradnje na partnerstvo Inđije i Neuburga. Tu razgovore smo započeli. Da li ćemo uspeti to da realizujemo? Mi bih svakako želeli da dođe do te realizacije, ali naravno ne možemo sada govoriti o tome. Ostaće da to vidimo za neko naredno vreme i ta saradnja bi definitivno mogla doneti mnogo toga, pogotovo što eto, imamo tu ključnu stvar koja nas povezuje, to je reka Dunav, Dunavska strategija, znači je jedna od stvari kojom se Evropska unija i cela Evropa veoma značajno bavi i opština Inđija kao jedna od najboljih opština u Srbiji svakako mora ići u korak sa Evropom jer mnogo toga smo uradili da prevaziđemo neki standardni nivo organizacije, uređenosti, vizije nekih drugih opština u Srbiji, ali mi se trudimo da zaista budemo najbolji u onome što radimo, počevši od komunalne delatnosti, od putne infrastrukture, organizacije škola, pa evo i da ovaj naš partnerski odnos održavamo na najbolji mogući način. Inače, ugovor o partnerstvu Beške i Karlshulda potpisan je 2010. godine od kada se i neguje prijateljstvo između ova dva mesta. Mit der Partnerschaft ist es wie mit einer Pflanze. Sa partnerstvom je isto kao sa jednom biljkom. Der Same wird gesät, dann geht sie auf und wächst. Postavi se seme i raste. Und wenn die Sonne scheint und der Regen kommt, dann wächst sie weiter. Kad pada kiša i kad sija sunce, onda dalje raste. Und wenn wir Glück haben, dann gibt es irgendwann Früchte. I ako imamo sreće, onda ćemo jednog dana imati i plodove. Und es ist ein Prozess. To je jedan proces. Bei dem die Ergebnisse erst am Ende feststehen. Gde se konačni rezultat tek na kraju vidi. Und trotzdem freuen wir uns über jede alle kleinen Schritte und Teilergebnisse. I ipak se radujemo svakom novom koraku i svakom novom delimičnom uspehu. Und solche Früchte gibt es schon. I takvih plodova već postoji. Wir haben den Schüleraustausch. Imamo razmenu đaka. Karlshulder Schüler kommen nach Beška, Beška Schüler kommen nach Karlshult. Đaci iz Karlshulda dolaze u Bešku i đaci iz Beške idu u Karlshult. Jeweils eine Woche. Po nedelju dana. Und die Früchte kann man daran sehen, wie gut sie sind, denn wenn die sich wieder trennen müssen, legen sie sich in den Armen und weinen. A plodovi tih razmena su ti se vide na rastanku, kad stvarno zagrljeni se rastavljaju i u suzama obećavaju dugo prijateljstvo. Weil der Abschied schwer fällt. Zato što je jako teško rastati se ponovno. Da ist etwas gewachsen. Tu je nešto naraslo. Was man nicht sofort machen kann, das wächst. To je nešto što je naraslo i koje ne može odmah da se vidi. Und es wächst weiter. I dalje raste. Und das ist unser Wunsch. I to je naša želja. Und wenn eines Tages die Serben in der Europäischen Union sein werden, i kad jednog dana Srbi budu u Evropskoj uniji,
Dann wird Beška und Karlsruhe sagen. Onda će Karlsruhe i Beška reći. Und Indija. Und Indija. Wir waren unserer Zeit voraus. Mi smo naše vremenu bili, brži smo bili u vremenu. Hvala lepo. Samo jedno pitanje, pošto znam da razmišljate unapred, a bliži se jubilarna 10. godišnjica saradnje, da li možda već razmišljate o tom nekom posebnom programu? Gibt es schon Pläne für das Jubiläumsjahr, für das 10. Es ist ja, du bist ja zukunftsdenkend. No? 2020 werden wir 10 Jahre Partnerschaft feiern. 2020 će biti 10 godina partnerstva. Wir haben noch keine konkreten Pläne. Nemamo konkretne planove. Auf jeden Fall wird es in dem Jubiläumsjahr u svakom slučaju će u jubilarnoj godini wieder Begegnungen geben. Biće susreta. Die bestimmt auch wegen des Jubiläumscharakters etwas Besonderes sein werden. Koji će u svakom slučaju biti nešto posebno radi karaktera jubileuma. Also lassen Sie sich überraschen, ich lasse mich auch überraschen, aber wir werden etwas machen. Znači, biće veliko iznenađenje za sve nas. Šesti dani Vojvođansko-Bavarske kulture Beška Fest ove godine trajali su dva dana. Svojim međunarodnim karakterom i bogatim sadržajem manifestacija je privukla veliku pažnju medija i veliki broj posetilaca. Gosti iz partnerskog bavarskog grada Karlsruhe svojom muzikom, nošnjama i gastronomskim specijalitetima upotpunili su dobru atmosferu na manifestaciji. Pored predstavnika bavarskog grada, u Bešku je stigao i autobus sa preko 40 turista koji su tokom dva dana, pored boravka na Beška Festu, imali priliku da se upoznaju sa opštinom Indija, ali i da posete Beograd, što je, kako kaže Maja Bošnjak, direktorica turističke organizacije opštine Indija, bila njihova želja. Mi, naravno, zajednički sa Zavičanim društvom Stara Beška obavljamo sve organizacione aktivnosti, tako da tu nema neke stroge podele rada, svakako se trudimo da zajedničkim radom obezbedimo sve uslove da se manifestacija održi uspešno i da bude bogata sadržajem. Potrudili smo se dosta oko programa i oko samih tehničkih uslova vezanih za manifestaciju. Bili smo zadovoljni jučerašnjim danom, veoma. Danas nam je malo loše vreme, pokvarilo planove, ali nadamo se da ćemo ipak uspjeti da održimo jedan segment programa i da će se biti lepo kao i juče. Pokrovitelj opštine Inđije i pokrajinski sekretarijat okleda se financije u čemu i da li su one dovoljne ili ih treba uvek više? Pa naravno da ukoliko ima više finansijskih sredstava program može biti bolji i sama manifestacija može biti kvalitetnija, ali za sada mi sa tim sredstvima uspevamo da sasvim to lepo napravimo i da budemo zadovoljni i mi kao organizatori i naravno posetioci, što jeste osnovni cilj. Ovo je svakako jedna od najznačajnijih manifestacija na teritoriji opštine Inđija. Koliko ona doprinosi razvoju turizma kada je u pitanju opštine Inđija i mesto Beška? Pa svakako da doprinosi, jer je veoma značajno u ovom periodu godine Beška bude veoma posećena, kako strane samih učesnika, tako su tu strani turisti Nemci koji dođu zbog Beška Festa, zatim grupe kulturno-umetnička društva koja su takođe sa strane, svi oni se tu zadrže nekoliko dana, imamo uz prilici smo da im pokažemo i okolinu, znači lepote naše opštine, tako da svakako ih privučemo da i neki naredni put dođu, kao i da nas promovišu dalje. Tokom glavne večeri u subotu 2. septembra posetioci su imali priliku da probaju bavarske specijalitete, bele kobasice, bavarske perece, zatim kuglofe, bavarske torte i kolače, ali i vojvođanske specijalitete. Međutim, program predviđen za 2. veče festivala nije realizovan u potpunosti zbog velikog nevremena koje je zahvatilo područje opštine Inđija. Ipak od 21 sat održan je koncert pop-rock benda Party Animals. Pa prvo veče je bilo do sada najbolji petak u ovih 6 godina Beška Festa. Znači, bilo je duplo više gostiju nego prethodne godine, iako je prošlogodišnji Beška Fest u petak bio kao rekordan. Znači, izuzetna bila je žurka, do pola dva je trajalo i svi smo bili oduševljeni sa atmosferom, sa učesnicima, sa akterima, sa gostima. Mislim, bilo je super. Evo danas nas je omela da počnemo na vreme, ova oluja, evo sad je pola devet, mi počinjemo program, nastupa grupa Party Animals, show mora da se nastavi. Dobro, kakvi su utisci gostiju? Došlo ih je mnogo više, došlo je mnogo više onih koji nisu nikada bili. Pa došli su gosti, znači iz Nemačke, došli 43 ljudi iz naših partnerskog mesta Karlsruhe, došli su gosti iz Bosanske Gradiške,
učesnici kulturno-umetničkog programa, došli su gosti iz Vršca, iz Inđije, međutim, eto, nastupaće samo grupa Party Animals večeras, svi su oduševljeni atmosferom i druženjem, ali šta ćemo, viša sila je, idemo dalje. Kako ste vi zadovoljni ovim partnerstvom koje imate sa Bavarskom opštinom Karlovskom Sobrinom, s obzirom eto da traje više od 6 godina? Pa mi smo izuzetno zadovoljni, samo se pitamo od kud u njima toliko energije da nas toliko vole, inače, ove godine, eto, mislim, oni su bili, doneli su poklon na našoj osnovnoj školi u vrednosti 1000 evra, 20 školskih torbi su poklonili, došli su da se druže, doneli su nam kobasice, bavarsko pivo, to se sada eto, služi, ljudi se druže i to je to. Prethodne godine ili 2 godine ranije, mislim da su i studenti, jel tako, iz Beške jest, bili na obuci. Da li će se nastaviti taj? Nastavit će se u tako jednom dvogodišnjem, trogodišnjem ritmu, pošto je to dosta njima i skupo i komplikovano oko nekih viza, tih studentskih. Mora da se raspiše konkurs pa da se izaberu studenti koji su redovni studenti, koji su 4. godina mašinskog ili elektrotehničkog fakulteta, tako da tu ima neki svojih kriterijuma koji još ne možemo uvek da ispoštujemo. Nastavit će se sigurno. Da li postoji ideja za neki novi projekat? Pa za sada ja nisam obavešten o tome, mislim ono, mi smo toga puno uradili za ovih par godina. Nismo ni mislili da će toliko biti i davanje ulica i trgova i učenici i fudbaleri i kulturno-umetnička društva. Stvarno je puno toga urađeno. Mislim da je to i jedan maksimum u ovom periodu. Gospođa Ljubica Vlaović bila je jedna od vrednih žena koje su večeras na Beška festu pripremile kolače, kako iz Bavarske, tako i ove naše vojvođanske. Jel tako, šta večeras tu sve imamo? Znači, imamo štrudlu sa makom, imamo na kukuruzovinu, ne znam ko je to jeo davno, to su naše bake inače pravile. Znači, kuglofi razni su. Tu lenje pice i princ regent torta. Princ regent torta. Jeste pravile i bavarske i ove naše kolače. Jeste, i bavarske i naše kolače. I to je to. Da li ste imali sve sastojke za ove bavarske? Jeste, imali smo. Razlikuju od onih koji su u bavarske? Da li možda postoji neka? Ni po čemu se ne razlikuju, znači recepti su njihovi. I to je to, pratili smo, godinama već pravimo iste kolače, što se tiče bavarske i što se tiče naših vojvođanskih. Tu su salčići, zaboravila sam na njih. I to je to. Meni je zanimljivo, pošto pratim svaki Beška fest, to da kolači bukvalno se prodaju za 15 minuta. Jeste, tako je. Sinoć je bilo predivno, žao mi je što je danas ovo vreme pokvarilo, ali nas ne može ni vreme da spreči. Znači, sinoć je bilo kolača. Sinoć je isto bilo kolača, znači žao mi je što je danas ovako. Evo vidite, bez obzira na kišu, na nevreme, ljudi su tu, jedva su dočekali da dođu, jedva da probaju naše kolače. Ništa, mi ćemo da probamo sad isto kolače, pa ćemo da prokomentarišemo kakvi su. Hvala vam puno. Organizatori manifestacije su turistička organizacija opštine Inđija, Zavičajno društvo Stara Beška i Udruženje etnoart iz Inđije. Manifestacija je održana pod pokroviteljstvom opštine Inđije i Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Going round, people talking about the girls back to town. Love